ovde ova poruka sa ovog plakata je obeležila od tog 1. novembra pa nadalje. Ovo da su ljudi koji ne pristaju na to da se zločinci koji su učestvovali zbog korupcije, zbog načina na koji se vode ovde poslovi je izgubilo 15 ljudi. Ovde se brani elementarna pravda, znači pravda za porodice poginulih ljudi i pravda za ljude koji su osumnjičeni i pritvoreni nepravedno. Nego je i spisak učenika prisutnih na sednici učeničkog parlamenta koji je jednoglasno izglasao blokadu škole je i takođe predan. Ne treba ostaviti studente same, ne treba ostaviti prosvetne radnike same, bez obzira što je kod njih lopta i kod jednih i kod drugih. Znači, svaki svesni građanin mora da učini šta je do njega i da kaže ne ovom režimu. Ovo se jednom doživljava u životu i ja sam srećan što sam deo ove priče. Ovo što su naši studenti napravili u Novom Sadu danas je jedan preporod, društveni preporod. Oni su ljudi koji su doveli do situacije da je jedno društvo doživljava potpunu katarzu. Ako je išta dostojanstveno treba da se dogodi danas u ovoj skupštini, to je 16 minuta ćutanja za 16 dnevnih žrtava padom nastrešnice Železničke stanice. Ovog trenutka počinje 16 minuta ćutanja. Uporište zdanja u Banovini je pretvoreno u jedan kazamat, u jedan gulag, u jednu prokletu avliju. Znači prepunu policije koje ne dozvoljavaju najvitalnijem, najprogresivnijem delu našeg društva, studentima da priđu svojim poslanicima i da izraze svoje htenje i svoje političke poruke. Kako je bilo moguće da izgovori takve reči tog jula meseca na otvaranju Železničke stanice, a da ne povuče ikakvu odgovornost za nju, da eto to je prosto to je obeležilo celu sednicu. Jedine dve stvari koje treba da budu tema, to je stanje u Novom Sadu, stanje u Vojvodini i stanje u celoj Srbiji. Znači, RTV i naravno Maja Gojković kao jedina osoba koja do sada nije odgovarala za svoje nedela. Blokiran je i deo Sutjeske ulice ispred suda, među okupljenima su i, naravno, Branislav Grubački.
kao što bi naš zajednički prijatelj Guta rekao, uvijek moramo naći neki novi optimizam, neki novi dogovor natrag. Došla je sada i kultura na red, iako je proglašen Zrenjanin kao nekakva nacionalna predstavnica kulture, što realno niti postoji, to je neka Linglong prestonica. Danas je režim Aleksandra Vučića prešao iz autokratije u ogoljenu diktaturu. Ovo je jedno nasilje, parlamentarno nasilje, društveno nasilje, političko nasilje. Bio sam naravno u Novom Sadu, bio sam u Zrenjaninu, permanentno Beograd je naravno kao centar nezaobilazna tačka. Danas je bio jedan težak i mučan dan. Naime, mi smo bili u Bačvanskoj ulici i kao Zrenjanici, kao građanin Vojvodine i Srbije sam mislio da je neophodno podržati doktora Vladimira Stojefanovića, koji je ni kriv ni dužan završio u zatvoru i zbog toga što nije hteo da nikakav dogovor napravi sa vlašću. Znači, mi moramo da se izborimo. Sve te grupacije, svaki građanin koji je svestan da nema prosto šanse za normalnim životom sa ovim režimom je dobrodošao. Ja sam protivnik kada čujem da određene grupacije, tim modernim rečnikom, canceluju, znači odbacuju, ograđuju se od ljudi koji su dokazani protivnici autoritativnog režima Aleksandra Vučića. Mislim da je trenutak da se stvarno saberemo, da vidimo šta je najbolje moguće da se čini u narednom periodu.